Ne javio se. Ja sam ti rekla da se neće javiti. Normalno. Mislim, 40 minuti, će to normalno. Ali svaki put... Za njega je, za njega je... Za njega. Ja neću ja da se on navadio da je to normalno, a što on je drugačiji. Ja ne znam, ja živote nije prišao na vreme, ono već ni to ono u živci. I ne kužim kako mu ni kjaro to je. Ne more, no što da ću platiti, ko zadnji put će sad platiti isto. Ni, ono, sad će priti, škužaćo, znaš što je bilo, ovo saskaćo. Ja bih šla... Evo ga. No, ma mislim, to nije delo. Je to normalno? Je to ja normalno? Ti neću niš reći. Znam. Šta je sada bilo? Dobro, daj, sve u redu, sad ćemo pojutra, ćemo čapo ist, vrah, zeli, prešu.